Ovako su živjeli Panići do decembra prošle godine. Neozidana kuća sa razbijenim ulaznim vratima, bez svih prozora, skoro bez nameštaja, bez kupatila. Danas sasvim drugačija slika. Kuća je kompletno sređena sa svim onim što treba da ima jedan dom, od tehnike do nameštaja. A sve to zahvaljujući Vladu Dragiću, koji je preko Facebooka organizovao akciju da im se pomogne i uspešno je privodi kraju. 10 godina nismo imali struju, vodu, nosili smo od komšije, dole nam je bunar 350 metara, ima dole, bile su muke teške, kupali smo se u koritu i jednostavno sve to bilo nama, ovo sve što se desilo, to je nama sve bilo novo i neobično, neka buka i to. Ja svaki dinar po prvi put u Srbiji uradim kao što niko nije uradio, prezentujem do kraja. I svakog donatora, što mogu da se svi humanitarci slože u Srbiji, da tako niko nije uradio. Da je svaki dinar javan i da svaki donator je objavljen i svaki trošak koji je uložen u ovu kuću je objavljen barem po dva puta. Mogu se zahvaliti tom narodu, tim hiljadama donatora, ljudi odakle ste se pojavili, nisam vjerovao da ima toliko dobrih ljudi, toliko novca da se slije na te račune, da nisam stigao da pregledam tih 800 uplata na taj dinarski račun. Posle Panića usledile su desetine humanitarnih akcija i brojni pozivi iz cele Srbije da se pomogne ugroženim porodicama. Jedno 50 porodica iz Srbije pisalo, misleći da sam ja neka organizacija, kao nigdje sam sam, radim od džabe od srca, niko mi ne plaća, niti mogu da naplatim. Da su ljudi kapirali da ja ne mogu, da sam stvarno sam. S Jelenom, koliko je mogla mi pomogati jednu akciju, što najpametnije je rekla, radim jednu akciju godišnje. Ja ludak nastavio dalje. Nastavio dalje i nije mi žao. Zanimljivo je da petočlana porodica Dragić živi skromno, prodajući na pijaci novi i stari alat. Ipak našli su vreme i način da pomognu drugima. Ja radim 13 godina trgovinu, kuću sam mojim ćerkama napravio, druga mi ne treba, vozim auto od stari, volim neki novi, imaće para, zaradit ću. Alavost, kaže, ubija čoveka. Onda polako do kraja života nek steknem još nešto dovoljno. Završetak kuće za Paniće ne znači kraj humanitarnih aktivnosti. Novom domu uskoro bi moglo da se obraduje i četvoro mališana porodice Čubrić iz Lučana koji žive u trošnoj kući. Vlade Dragić vrati osmeh na lice braći Panić i usreći im detinjstvo. On svoju humanitarnu misiju nastavlja i dalje, verujemo, uz vašu veliku podršku. Za televiziju Lav iz Milićevaca, Nebojša Jovanović.